Vidite, mi smo se danas dugo raspravljali o tome i moram da priznam, svi smo bili jedinstveni zato što, opet ponavljam, deca nisu rizična grupa, uopšte nema teških bolesti, nigde u Evropi, nigde u Kini nema među decom. Drugo, ništa ne gubimo, sad je petak i subota i nedelja su, tako, znači inače deca ne idu u školu, u ponedeljak ćemo se ponovo sastati, tako smo se dogovorili, pa ćemo videti podatke. Šta se događa, mislim... Upravo zato smo i danas opširno o tome diskutovali sa premijerkom, ministrom i njihovim savjetnicima, da nema razloga iz ovog objašnjenja koje je pokušao da vam da profesor Nestorović, da se deca i mladi mogu inficirati, ali da se ne razboljevaju, da nijedno dete još nigde nije umrlo, da nisu prenosioci infekcije. Mi smo to danas i naglasili na konferenciji za štampu sa premijerkom kad smo bili i ponovo ćemo to, ako treba, 1000 puta ponoviti, zato što je to jako važno da umirimo roditelje, jer su svima nama deca najvažnije. Svi imamo decu i ja imam i unuke, i decu, i unuke, i svi to, kao što reče danas koleginica, razmišljamo ne samo kao doktori, nego i kao ljudi. Sve nam je to bilo u glavi i pokušavamo da svima to dopre do glave. Da mi veoma ozbiljno razmišljamo i da ćemo svakog minuta razmišljati o našoj deci, jer oni su nam najvažniji, svi su ljudi važni. I mi, matori, smo ponešto važni, tako? Ali su nam deca mnogo važnije. Pa smo mi to zaista dugo, dugo diskutovali i nastavljamo svakog časa, što reče ministar, da i dalje o tome razmišljamo i jednog trenutka će možda trebati ta odluka se promeni. Ali za sada smo donijeli takvu odluku jer situacija ne zahteva ovog trenutka oštrije mere. Da se razumemo, automobil možete zaustaviti. Vi rešite da ga zaustavite, ako isprava vam će da stane. Virus ne možete sad da zaustavite, ali možemo da usporimo širenje virusa. To je naš glavni cilj, tako? Na glavni cilj da usporimo širenje epidemije. I sve ovo što se preduzima je taj cilj. A mi to ovim svojim merama delimičnim koje preduzimamo i radimo.